Ne vređa nas istina ni na koji način, a sad ćemo da čujemo tu istinu u potpunosti. Dakle, ja sam već na prošloj sednici govorio, kada gospodin govori o tome da je neko lobista Rio Tinta, on govori o sebi. Dakle, 2011. godine, 22.11. u ovoj skupštini, dakle, da li u ovoj baš sali, verovatno i u ovoj sali, usvojen je zakon o rudarstvu i geološkim istraživanjima, kojim je promenjeno, odnosno utvrđeno, da nosilac eksploatacije može biti privredno društvo, odnosno drugo pravno lice i preduzetnik koje je nosilac istraživanja. Dakle, šta su oni uradili? Oni su prvo Rio Tintu dali da istražuje, a onda po zahtevu, verovatno, Rio Tinta promenili zakon tako da samo onaj ko istražuje može i da eksploatiše. Ko je za to glasao? Evo ga listing sa glasanja, 22.11. na listi Milivojević Srđan, DS Kruševac. Ali tu se priča ne završava. Ako hoćete da čujete kako izgledaju pravi lobisti Rio Tinta, onda moramo da se vratimo 5 godina unazad u 2006. godinu. Naime, 2006. godine, 17. aprila, u onoj drugoj zgradi, glasalo se za zakon o izmenama i dopunama zakona o rudarstvu. 2006. godine tim zakonom su prvi put uveli da ko istražuje može i da eksploatiše i tim zakonom su ukinuli mogućnost državi Srbiji da zaradi tako što ako neko istražuje pa pronađe neki mineral, se raspiše tender pa da vidimo ko da više da to eksploatiše. E, oni su to ukinuli tim zakonom. Ajde da vidimo ko je glasao za taj zakon. Evo ga listing iz 2006. godine. I onda vidite jednu interesantnu stvar. Glasali poslanici G17+, DSS, SPS koji je tada podržavao tu vladu, Nove Srbije, SPO i tako dalje. A onda pogledajte lobiste Rio Tinta. Nijotkuda se pojavljuje 4 poslanika Demokratske stranke. A zamislite šta je najinteresantnije u celoj priči. U tom trenutku Demokratska stranka je u opoziciji. Zašto bi 4 poslanika opozicione Demokratske stranke došla na sednicu i glasala za izmenu i dopunu zakona koja nema nikakve veze sa njima? Da podsjetim, da samo kažem zašto je moguće. Zato što je to bila manjinska vlada i moguće da nije bilo dovoljno poslanika. A onda je neko pozvao 4 poslanika Demokratske stranke i da ne bude da izmišljam, sad ćemo da pročitamo i kako se zovu. To su poslanici Vuksanović Dragan iz Beograda. To su poslanici... Dalje. Poslanik Pajović Slobodan iz Užica. I onda pazite ovo, ovo će vam biti posebno interesantno. Narodni poslanik Pajtić Bojan iz Novog Sada. I četvrti poslanik je, samo da vidimo, sad ćemo da vidimo, polako. Nemojte da ste nervozni, sve imamo u papirima, samo da pronađemo gde je četvrti. Hiber doktor Dragor. Prema tome, da objasne ovi koji su tako protiv Rio Tinta, zašto je 4 poslanika njihove stranke, opozicione stranke u tom trenutku, ponavljam, 4 poslanika opozicione Demokratske stranke, dolazi na sednicu i glasa za izmene i dopune zakona koje idu direktno na ruku Rio Tintu, dakle, da se ukine pravo države da raspiše tender ako se pronađe neka mineralna sirovina i da se prvi put tada izmeni zakon tako da onaj koji istražuje može i da eksploatiše. Dakle, prvi put su to uradili 2006. vidimo ova 4 poslanika, a drugi put 2011. godine, to je ono što sam već čitao, cela poslanička grupa, uključujući i Srđana Milivojevića, koji je doduše u to vreme igrao pasijans, verovatno pa nije znao ni zašta glasa, tako da u tom smislu on može da bude i ekskulpiran. Hvala. Dakle, videli ste da nema odgovora. Nema odgovora, ovo je bilo i prošli put, ovo je repriza onoga što smo imali prošli put. Dakle, on dokazuje da 4 poslanika Demokratske stranke, jer pazite kako je započeo svoj odgovor, kaže sve bi bilo dobro da je istina. A onda je dokazao da to nije istina time što je rekao da se nešto desilo 1998.
Pa kakve to veze ima sa onim što se desilo 2006? Evo ljudi zakona, evo listinga za šta ste glasali. Četiri vaša poslanika iz opozicije došla da glasaju za vladin predlog zakona u korist Rio Tinta. Zašto? Zašto je Bojan Pajtić glasao za zakon u korist Rio Tinta? Zašto je Dragoš Hiber glasao za zakon u korist Rio Tinta? Zašto su ova dvojica drugi glasali za zakon u korist Rio Tinta? To vi nam objasnite. Šta je bilo 98. Pa je li imate neki zakon? Je li imate neki zakon da je usvojen 98. 99. 2000. do kraja mandata te vlade? Pa nema zakona. Znači, vi sad jedan razgovor u vladi poistovećujete sa izmenama i dopunama zakona. Nema odgovora zašto je on lično glasao za izmene i dopune zakona o Rio Tintu. Još jednom samo da podnosim. Zakon iz 2006. ukida se pravo države da raspisuje tender ako neka kompanija pronađe mineralnu sirovinu i donosi se odluka da onaj ko je pronašao tu mineralnu sirovinu jedini može da je eksploatiše. Glasala četiri poslanika Demokratske stranke, uključujući i Bojana Pajtića, iako su u tom trenutku bili u opoziciji. 2011. godine zakucavaju tu priču, još jednom potvrđuju da samo onaj koji istražuje može i da eksploatiše i kažu da to mogu da rade i strana pravna lica, donose posle i strategije i tako dalje. Za to glasao lično poslanik Srđan Milivojević. Dakle, to je tako bilo i kao što vidite, nema odgovora da se nije desilo, jer znaju i oni šta se desilo, listinzi su tu, zapisnici su tu, prema tome sve je jasno. Ako, i tako da se potpuno pravo kada govore o Rio Tinto koaliciji, kada pričaju o tim parama koje žuljaju, treba da pričaju o tome šta je njih žuljalo tih dana i zašto su glasali iz opozicije za vladin predlog. Pa zamislite sada da četiri poslanika iz opozicije glasaju za vladin predlog, i da niko drugi za to ne glasa iz cele opozicije. Dakle, od svih njih 86 koji su evo potpisali ovaj predlog, samo četvoro se nađe i kaže mi glasamo kako traži vlada. Pa zašto? Šta je, evo gospodine Jovanoviću, vi ste ovako vrlo lucidan i promoćuran čovek, šta se dešava u glavi opozicionog poslanika koji glasa za predlog koji je dala vlada? Ajde mi objasnite, molim te, zašto je Bojan Pajtić glasao za vladin predlog? I zašto je još tri poslanika Demokratske stranke opoziciona koja kažu neki, ja ne mogu da se setim, ali kažu neki da su to vreme i bojkotovali rad Skupštine, ulaze u salu i glasaju za predlog vlade. Šta se to desilo? Kakva je to promena u glavi Bojana Pajtića da glasa 2006. za zakon u korist Rio Tinta? Hvala. Pa ovo je stvarno sad već toliko smešno i ne smejem se ja onome što govorite, nego se smejem vama. Tu postoji jako velika razlika. Dakle, ja sve vreme pokazujem zakone i listinge, a on je sve vreme na majkini. Pa dajte dokaz da je Rio Tinto dao dinara za kampanju Srpske napredne stranke. Dajte papir. Ako tužioc. Pa dobro, kad ste predali tužiocu, imate to onda znači u papiru, pa dajte i da mi vidimo. A doći će jednom. A to su kao i ona imena onkoloških pacijenata koje smo ucenjivali, tako? Imam ja to, ali neću da vam kažem. Može ali iz moje ruke i te varijante. Ali ima jedna druga stvar. Ali pazite sad ovo, koliko on ništa ne razume. Kaže, mi smo im ukinuli eksperimentalne dozvole, niko nije dobio, jer kaže, niko nije dobio dozvolu za eksploataciju. Pa šta će im dozvola za eksploataciju? Dovoljno da dobiju dozvolu za istraživanje. Jer onaj, na osnovu onoga što su oni sami usvojili, ko dobije da istražuje, pa samo on može i da eksploatiše. Nema potrebe. Vi onoga momenta kad date dozvolu za istraživanje, kao da ste dali dozvolu za eksploataciju. Nema nikakve potrebe da dalje pravite bilo kakve kerefeke i da bilo šta dalje izmišljate. Pa vi sada samo potvrđujete ono što ja sve vreme tvrdim, da vi nemate pojma zašto ste glasali. Ali to znači da vi nemate nikakvog udela u onome što je meni jako interesantno, da četiri opoziciona poslanika dolaze i glasaju na zahtev Rio Tinta i vladajuće koalicije. Taj deo je meni ključni. Zašto četiri opoziciona poslanika Demokratske stranke ulaze u salu i glasaju za predlog vlade, koju prve vlade Vojislava Koštunice, koju čine DSS, G17+, SPO, Nova Srbija, podržava Socijalistička partija Srbije. Dakle, ta vlada je bila manjinska, očigledno da nije bilo dovoljno poslanika, a onda ulaze četiri poslanika Demokratske stranke, opozicione Demokratske stranke, pročitao sam imena da se ne vraća, među njima i Bojan Pajtić, i glasaju za ono što je za Rio Tinto. Uostalom, ako je to sve tako kao što ste pričali da ste radili 2006. Pa šta ste radili onda 2011. Pa što ste to isto usvajali 2011. I sada, pazite ovo, oni Rio Tinto čine 2011. potvrđuju im prava, usvajaju strategiju razvoja rudarstva u Srbiji kojim kažu da je Rio Tinto, Rio Sava budućnost ove zemlje, a onda Rio Tinto finansira SNS da sruši tako
štetočinsku vlast za njih, jel tako, koja im ništa do sad nije učinila. 2006. ste im učinili, 2001. ste im učinili, 2011. im učinili, 2011. ste im vi lično učinili, oni vama treba da se zahvale i nisu imali nikakvog razloga da vas menjaju. I to je suština. Dakle, dajte vi meni neki dokaz za to što pričate. Lepo je to sve što ste vi smislili, pare u madracu, to kako vi zamišljate, kako stvari funkcionišu, to je sve lepo. Ali to je na nivou onih ribizli, onoga T-bona, steka, šta ste već lagali da ste pekli, onih kućica za ptice, cveća na povlenu i tako dalje. To smo već videli, znamo da se time služite, nego dajte nekakav dokaz, nekakav papir, pa makar ga pravili u Photoshopu, ali to nemate. Hvala.